Mitik, Emor, sad? Jes, Mitik, Impe, jes, stvarno, Mitik. Uj, burac, jes, stvarno, Mitik. Jo, Impe! Šta je? Mitik je odmah. Legend, ajmo. Oho, Mitik! Mitik! Da, Legendary, nemoj da spapak. Legendary, to je to! To je to, ljudi moji, braćo, bonus je tu, bonus se isplati. Ko god je rekao. Danas Impe i ja radimo jedan jako lud izazov, a šta je u pitanju, Impe? Brzo reci ljudima, brzo, brzo. Svaki put kad pobjedimo, otvaramo mega pik, druže. Tako je, ljudi moji, znači, ma šta, bit će brutalno, bit će prebrutalno, ja sam već ready, ne znam za tebe, mislim ti očigledno. Aha, mirom si brolera, dobro, šta je? Mislim ti brolera nekog da mi, znaš ti, šta, već mislim, znaš, nema da kupimo. Aha, dobro, dobro, ima i to. Inače, ljudi, ja na drugom akauntu imam mega pik, tako da, dok mi pobjedimo, odmah se prebacujemo tamo i otvaramo. Tako je, vi ostanite, lajkujte video i bacite. E, pišite nam dole u komentar šta ste vi dobili iz Megapiga. Može, može i to, a još nešto, Impe. De brzo reci nekog random brawlera. Znači nekog brawlera što ti ne imaš. Što ja ne imam, kako ja ne imam brawlera. Ajde, ajde, reci. Evo, na primjer, Just, nije. Ajde, pa reci, nekog brawlera reci. Nest, kit. Dobro, kojoj klasi brawlera pripada kit? Znači, da li je rare, super rare, legendary, mythic, ovo ono, pište slobodno. Opa, ne znam, zanima me da li vi znate, ja znam. Impe, slušaj, moramo biti prvi buraz, ili drugi, a? Prvi. Ili da budemo i drugi. Prvi moramo biti, pa ne, lopi još ono. Pa dobro, vidi, kad si drugi ovdje se računa kao pobjeda, tako da nije to ništa strano. Eto, ubiće me. Ništa se ne skiraj. Jao, vidi ovo, tako sam bio blizu da ovo gubijem. Molim, Impe. Kako? Šta je ovo, bolan, bolan. Bježi. Šta je ovo, majmunčino jedna. Pogotov ste, idi gore. Šta je ovo, konjuždaro jedna. Ne znam što, jesi vidio kako nubi, molim. Vidio sam, buras, vidio sam, šta si ti radio, kako si ovo dopustio? Bio u bušu, brate, ne znam kako me nakon. Drži ovo, pazi, tu mu je teammate u bušu, 100%. Mogu bi ja zagin koji ti. Jo, brate moj, ovo će da bude teže nego što izgleda, ja vreku. Jel ovo nani, kao, jel ovo nani? Ooo, ja šta je, nego bježi, bršone. Što je ovo ovoliko jak, brawler? Što ja nisam prije uzao ovog brawlera? Ne znam. Joj, ja se glupiram, ljudi, maj 100%. Eh, ništa se ne skiraj, od vam sad. Adi, mama, majmone, jedan majmonski. Dođi. Ma sve ću ja samba. Ma sve ću ja sam. Dobro, ne, veci, pazi Edgar je tu. Pazi, evo ga Edgar, ako se skoči, znači. Joj, Bull je isto tu. Ajde skoči, majmune. Ajde, magare, jedno, ajde, smiješ. Impe, to. Pazi, teammate mu je tu. Oj, to je, lagano, ma mi smo doktori ovdje. Impe, bravo, ubij ovog odmah gore, ovaj je prejak, brat. Ajde, sad ga ti. Pa normalno da ću ja, ljudi, pobjeda je tu i samim ti. Jao, Impe, šta je ovo, nide s 1000 damage. Šuti, ba, te pomogu. Ne veze, idemo na Megapig. Pošto smo pobjedili, sad je vrijeme, braćo, znači da se otvori ovaj Megapig na mom drugom akauntu, logično. Halo, ako niste lajkovali video, još uvijek lajkujte, jel tako im padne im Padinović? Pa tako je nikako drugačije, joj, da imam neke osjećaje. Kakav osjećaj? Tri brawlera, pa pazi, ovo mi je novi akaunt, tako da iskreno se nadam. A ljudi moji, vi ukoliko niste lupli subscribe, lupte subscribe, idemo. Hop, smeš, ajde. Smešuj ga. I, dobro, 106 blingova, 508 coinsa, ovo manje više je sve isto, jel tako? Znači, ono. Ma sve isto, ajde, sad, evo ga. Impe, što smo odradili, ajde, 20 star dropova imam, buraz. Dobro. Znači, iskreno, ja sam bio u top 3, mislio sam da ću da imam više, ali očigledno da ne imam. Možda ću nešto kasnije da dobijem. Čuj, možda ćeš kasnije nešto dobijem. Hajde, ne veze, ajde da vidimo, znači ovdje, op, super rare, ništa Impe, prvi star drop, nikakav. Možda nisi bio top 3, ja pravila, hajde, ko zna. Jesam 100%, to sam provjerio, jesam 100% babi. Aha, ništa, hajde sad dalje, ajmo dalje, otvaraj ga. Op, super rare, znači iz drugog star dropa, joj, ljudi moji, ljudi ljudski, ako ne bude Impe ništa, znači buraz, gotovo je. Gotovo, brišim, bravo stars. Epic, daj barem mitik međede jedan, medija ljudi moji, pa ne govorim tebi konjino, dobio sam 500 XP ovi dublera, tako da to nije loše, ajmo dalje, rare, epic, opet Impe epic, to je to, pa buraz mene kad krenu epici, znači epici, op, epic, dobro, jo ljudi moji, braćo moja, ajmo sad mitik jedan da se zagrijemo, ajmo, ajde, govor sad ti sad, mislim ja, ajde, dobro, sad, oho, sad. Oho.
Ništa. Nemoj ti više govorit, znači, ništa ti više, ne progovara. Da, ne, dobro, lajkujte video, ljudi. Znači, 15 star ropova je ostalo. Sad, dobro. Sad, alo, molim ti igrice, buraz. Ajde, druže, ba, halo, Impe, da pa neki dan nas nije ispoštovalo nikako, ni mene, ni tebe, halo. Ovaj put nas još više nije pa ispoštovalo. Pa i meni se čini, ajde, sad, dobro, sad, hajde, sad. Ništa, tu je red, ajmo dalje. Dobro, ajde ti, dobro. Sad ide jedan, Mythic Amor, sad. Jes Mythic Impe, jes stvarno Mythic. Uj, buraz, jes stvarno Mythic. Ajde, molim kako te. Kako Impe zna, sad. Mythic je. Sad. Dobro, nema sad Impe, Mythic je među. Ja i. Sve je Rajko. Bože ti sačuvaj. Pa bože, sačuva. Pa ljudi moji, gdje molim vas, zar je guls to ovo? Ja ću da ga predstavim. Ne, 100%. Slušaj, imam jednu ideju za video. Ljudi, napišite dole u komentarima šta mislite da to se snimi. Znači, ako izgubim tipa u 5 partija, brišem igricu. Uuu, dobra ideja. Znači, brišem igricu. Sad. Ništa, a buraz, ovo je rir. Ništa, čava se to otvorio. 11 još ostalo, aj govor. Sad ideš one, sad. Dobro. Već sam kliknuo, ajde. Sad? Aha. Sad, rare, ništa. Ma rare, ovo je znači, da uzmiješ i da baciš star drop u kanak za smeće. Ajde, sljedeći isto neće biti. Ajde, ništa, sad. Epic Impe, druga već epic, ajde sad. Ništa to, sam će epic. Da, Impe, nema, Impe, bali jesi ti. Mythic Impe, Mythic Impe. Ma ništa to, ba, hajde, Mythic. Ba, kako to? Mythic, ljudi! Ajde, aj, molim te, brother. Ništa to, ba, nema. Brother, ljudi, brother! To je to, kad nije. Ja kažem. Nije. Ej, jebik. Skin. Jebi ga ti, pa ja, i to za Jacky, da. O bože, ne. Daj mi, bolam brodera. Daj mi, evo ga, epikova. Dobar epik. Ljudi, moji braćo, moja, pa evo, plače. Cold, satra se plakajuć. Oj, ljudi, ljudski, moji braćo. Joj, već mi je muka, braćo. Kojeg si dobio skina za Jacky, je li zelen možda? Ne znam, više već sam zaboravio boraz. Znači, već sam, vidit ćemo poslije. Znači, ajde da vidimo ovdje. Op. Joj, propašti, moj brat. Ajmo, sljedeći je dobar, Šone, vjeruj mi. Sljedeći je dobar, aj govor. Ja, sad. Aha. Sad. Aha. Ništa to. Ma ja, pa lako ti je sad govor, nemoj mi Impe, nemoj mi upola govorit ništa to, brat. Aha, dobro, neću. Pit star dropova mi ostalo. Neće biti nikakav, vjeruj mi. Što misliš da neće biti nikakav? Pa ja kad kažem neće biti nikakav, on bude, razumiješ, pa ga ja tako malo. Tu baksuze, jedan baksuzni. Tu konju uždaro, evo sad Mita mi plače, onda je bio onaj emot. Sad, a šta, koji je bio sad, epic, sad, ma ne znam nija šta je, super je. Aha. Jo, evo ga, XP, dabdar. Jedan roller, šta buraz. Je ovo, bože, začuvaj, haos je, haos. Pa šta je bilo, je. Pa ja ne kontam, ja onda očekujem da ću dobiti na glavnom akauntu nekog brolera. Pa kako to, ovdje nemaš 3 brolera i na kraju ne dobiješ još. Vidi ovo, molim. Nema se, hajmo otvoriti. Osto još jedan star drop. Ajde, taj, na kraju legenda, ja. Epic. Epic, epic. Hajde vidimo, ne, me iskreno, ma ja. Ništa. Bože, ti pomoz. Ništa. I, ali evo imam bonus Impe. Halo, pa evo ga bonus što sam u top 3 bio izgled. I? Imam, jedan valjda star drop sam dobio. I je. Jo, Impe! Šta je? Mythic je odma. Legend, ajmo. Oho, Mythic. Mythic. Da, legendary, nemoj da spapak. Legendary, to je to! To je to, ljudi moji, braćo, bonus je tu, bonus se isplati. Ko god je rekao. Ljudi moji, pa ja ne mogu da vidim. Pa što sam ja tolika budala? Pa ja još njeg zvao da... Ja ne mogu da vidim. Ja ne mogu, ja se izvinite ljudi, izvinite, nećemo ga više zvat, znači neće ti sa mnom će otvarati ovaj star rok. Nemam volje ga sad otvoriti. Budi li 1000 coinsa Impe? A što... Što moraš to da uradiš? A dobro, moram treći. A buraz, gleda ovaj car drop u mene sad i smijem se. Znači smijem se, ja već vidim 1000 coinsa. Ajmo. I ništa. Ljudi, ovaj... Šta s dobio tebe, recimo? Ne, još treći kad bi se usro. Izvinite, molim vas, znači. Izvinite, stvarno, izvinite. 1000 coinsa. Ništa, neću reći. Znači... Bože ti, osip sam dobio, alergija neka proradila. Oj, ne molim te, reci mi. Neš ti reći, buraz, dok video ne izađe, niješ vid. Nemoj to, ne molim te, reci mi. Pa šta si rekao? Jel, 1000 coinsa, Boga. Ja, 1000 coinsa, buraz, i tu, znaš koliki je 1000 coinsa? Znači, buraz, piše veliki, znaš koliki je font? Znaš, jedan, ja, ništa, ljudi, braćo, to je to što se tiče ovog videa, ja se nadam... Šta, nemoj to, da odigramo. Ajde, odigram, ajde, invajtuj me. Ajde, još jedno da odigramo, to će biti... Ajde, invajtuj me, konjino jedna. Ajde, znači kada te, nemoj se zadarat na mene, kako da te invajtujem, da, evo, ajde, uži preko koda. Ajde, govor kod, Ajde, kod je XMG. X...
MG. MG. 7G. 7G. 64U. 64U. Uhuhu. Šta uhuhu, ima ih u ili... Nema, ajde, redi, idemo ljudi moji za kraj. Čisto čekaj, nakon, nisam vidio, ne vezi, gotovo, sad da barem vidim ja. Koji je skin za Jackie. A nemam, ja svakako mislim da nemam Jackie-a, tako da... Čuj, nemaš Jackie-a. Možda imam, pa ne znam. Možda imaš Jackie-a, brate. Pa ne znam na ovom akauntu, majmune, jedan, ne mogu da pohvatam sve. Joj, jel si mi izbaksuzirao za ovaj legendary, znaš te, buraz, otvarat ćeš ti, razumiješ, ništa ti ne skiraj. Ima, aha. Joj. Šta je bilo ba? Nema, a neš ništa, meni. Ništa. Nemoj ti vi ljudi da smijete džaba, znači, braće, jest ono smiješno, ali nije smiješno. Kako se ljudi smiju, znači, haos. Gdje su vi ljudi? Od vam, evo gore, vidi ovu Henka. Joj, ovaj Henk nizaček nije, a ljudi vi ga hvalite, znači, na sva... Ubi Henk, brašno u meni. Bogat. Joj, Impe puče onaj balončić. Impe, nemoj pogin 10 sekundi. Pazi, eto bula. Ko je to ubi njega? Bravo, dobar. Svidio, sve joj majmunčića, ma odlično. Ma odlično. Vidi bula, nešto hoće odvam. Na mene. Odvam, evo. Op, ma nema, eto, to je to. Odvam. A, Impe. Hajde, sam se bar. Et konja, skoči u nezgodno vrijeme. Vidio. Hop. To, bravo, Rocky. Oj, majmunčića, brate. No, ne, majmun ubi izgleda. Što je? Vidio, hop, i sad ovako, bam. A. Vidi ovo, uništi mi ultu, brat! Ja. Svidio to. Ja ne mogu da vjerujem. Jesi vidio to? Nema od njeg hljeba. Pa što me nisi ostavio konju jedan? Pa morao sam, bratlje moj, koliko? 5 kg vatra, uzrobio sam hljebu, šljebu. Sam da vidim sad da li imam ovaj skin, mislim da li imam uopšte Jackie na ovom akauntu. Mislim da imam, nisam siguran, pošto ljudi non stop minjam akauntove, tako da ne mogu više da... Opet evo imam star drop. Aj, otvori. Ma, rare. Prije ću dobiti, ako je nemoguće, znači iz rare star dropa ću dobiti nekog brodara. Ajde, vidim i ja. Gledaj, sad skin 1000 blingova kad vrijedi. Koliko je ovaj zeleni? 1000 blingova. A? 1000 blingova. Bože, ti pomoć. Ajde, redi. Još jedno, a? Ajde, još jedno i to je to. Ajde, definitivno. Još jedno. Znači, ljudi, ende, nemojte više ništa ni pisat, ni ovo, ni ono, znači... Braćo, eto. Ne, veze, bit će više sreće drugi put, vjerujem, znači, bolje je da ništa ne vjerujem. Pa sreća ide za 13 sati i novi megapik. Ja. Znači, Rocky, jel moguće da je ovoliko teško? Eto, ja ću da uništim to, što ti iskapiš? Pa kak nis konto da sam uništio? Nisam vidio. A ne znam šta je ovo žuto što se mene puni. Koji ima žut? Ah, Impe! Šta je? Ah, dobro. Jesi to mrtav? Uj, nisam. Sreća, ovi botovi ne znaju igrati. A što nisu? Moš, baksu za jedan. Evo, sad ću poginuti. Nemoj. Dobro. Od vam, helpa. Yes. Evo me. Nemoj poginuti, molim te, burac. Oj! A, oj. Dobro je. Bješ. Pobjegu. Jesi ti živ? Evo, jesam. To je, još sam ubio bravo, lika. Bravo, Impe, paz like tu, možeš ti to, ma ne može on meda. Evo ja ću ga upit kad ti ne znaš. Ne, vez. Ode ja ovo gore upit, vidio ovo sad, ajde. Op. Eto Henka, ode Henk. U, Impe. Pucaj ga. Evo ga. Op, bravo. Ma bravo, ja ko zna, moram, ajde ba, šta ti moraš, ja najveći damage deal ovu. Gdje si ljudi, gdje se zaštekali? Op. Gdje ste braćo, gdje ste braćo. Evo ih dole, jaj, vidi. Odva. To je to, od vam. Pusti mi ga! Pust meni. Da ja njega ubijem, znači. Ajde Impe, skoči preko zida, možeš ti to. Opa, vidi ovo. To je to. Ništa ljudi, braća, vidi si sam. Šta je ovo, dobar majmun. Dobar majmun, ali ovaj Jackie u ovom slučaju je dealovala veći damage. Uglavnom, braćo, posjetite Impetov kanal, ostavite like, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zrao, boj.